To je se desilo davnih godina, tamo možda 80. 81. godine. To je bio hit leta gde su svi pevači bili. I oni uvek u životu, kako god, on izađe na kišak, pa da nije nikakav problem, on izađe i sluša mene. U toj sekundi levo, šta sluša ovi čovjek? Ajde, beže. I sluša, i kako tako prođe, on kaže, slušajte, da vam kažem, ovaj će mali, da vam tako zapraži čorbu. Da nećete u životu ni moći ni zajeti ispred njega. Svi počeo smeju. Ja sam njega tako doživljavao da to, on je takva jedna divna osoba bila. Taka duša da to, ja sam sa njim proveo godinu. Kad neko dođe i kaže, ja poznajem Tomu Zdravkovića. Pored mene koji nisam smeo da odem da legnem bez njega, ja odem da pobegnem da legnem, on viče budi ga, dedo mu jebe. I kad počne neko da mi priča kako neko poznaje Tomu Zdravkovića, i jedini ja i Zoran Kalajić, koji tog čoveka poznaju u dušu. Znam toliko dogodovština. E, to, priča. Evo jedan, na primjer. Kolika je to duša? Mi smo, eto, bili u nekom restoranu i sad smo otišli u hotel i dole ispod hotela ima kao neki kabaret. Ali to je bilo zatvoreno. I nama daju normalno piće, bio i glesano. I čisti žena kabare. Kaže, dođi vam da ti karem nešto. Kaže ona, odakle se? Ja sam si iz Niša. Pa ti si me moja? Ona viče, pa... Ne znam li ja ne znam li odakle si. Pa kad jesam Leskovaca. I kad oni zavrnu tu priču, ti ne možeš ni da razumeš što oni pričaju. Kaže, jeli, a što je ovdje radiš? Kaže, pa ovdje sam mu data. Pa odakle ovdje udata? Pa šta će onaj moj muž bio tamo radio na građevini i eto, mi se spontali. I sad on, ako kaže, a imaš li djecu? Imam si troje. Kaže, ja idu u školu. Pa idu dvoje, u treće, nemam dinar. Pa šta ti muž radi? Kaže, samo si pije. Samo si pije. Pa jel radi nešto? Pa ne radi. Pa ti sama radiš, kaže. Pa ja si sama radi. On, ako kaže, dođi da ti kažem nešto. On je u ono vreme imao 5000 maraka dnevno. Pun džep para i on dođe lepo ovako i kaže, dođi vam je učin. Znam kakav je, nemoj sve bre, daj nešto. Ovi čov, daj je, pola jebote, nemoj sve da je daš. Pusti me sa tim, sedi tu. Molim te. I on je izvadi 2,5-3 gledika, gledaj si. Nemoj da kreš on to mužu za ove sebara. Nego zakri i polako kupuj ženu, deci. To je samo jedna od mnogih priča koje su... ja sam sa njim doživljavao čudo, kažem, Bože... tako dušu, najvjerojatnije ide sam malo i naslijedio, ali ja sam uvijek imao, ali mnoge stvari u životu
koje sam od njega naučio, koje sam od njega doživeo. Ja mislim da takav, takav čovjek ne postoji u životinu strati. Šta je on tebi govorio? Ne ovako. Slušaj mi se, sine. Nikada nemoj da trčiš. Polako. Polako. Samo smiri dušu i polako. Sve će Bog dati, ti kaže, imaš veliku dušu. Sve će dati. Nemoj nikada u životu nikome verovati. To mi je rekao. Nikada nemoj verovati nikome. Počekajte, on je rekao kako. Vidjet ćeš kroz vreme. Ja sam bio i gost na koncert u Skenderiji, gde je bilo puno. Ja sam bio gost i sad najavio mene i počinjem da pevam jedna, druga, peta, deseta, ja pobegnem, neću na scenu, oni opet, ja, Aviću. Nemoj si mene, jebem ti dedu. Ja sam uvijek. Ja pobegnem. Pobegnem. Ali me toliko stvari taj čovjek naučuje. I kad neko kaže da poznaje Tomu Zdravku, mi smo 3 godine kao da mi je otac. Jesi ga nekad vadio iz kafane, iz kockarnice? Koga? Ma to ti zaboravi. To ti ni u snu ne možeš. Tak, i u mene pogleda ja... Ovo me pogleda lepo ovako. Kraj, nema šanse u životu. On je najviše volio da uništava samog sebe. Tačno. Tačno je to, kao da je predosećao nešto, to jednom prostata, pa drugi put. Treći put kao da je stvarno osetio to, sine, neka ti meni bude živ i zdrav. Naučio se valjda očela nešto, dogore. Neću dugo. Kako je moguće da čovjek koji je toliko zarađivao na kraju ostane bez igde i čega? Imaš takvih ljudi šta? Pa Zoran Kalić. Koji je zarađivao milione. Isto. Otvara u Čikagu vrata od banke. Eto šta je kocka? Eto, šta je kocka? Nema većih poroka na zemaljskoj kugli. Misliš da neko... Ne zna se ko je više izgubio, da li Zoran Kalić, da li Toma Zdravković? Da, to ne može da se meri. To da se meri ne može. Toma je zarađivao, pa kažem ti, dnevno. Mi smo imali 2 koncerta dnevno. Znači, za 1 koncert imao 5.000. Marak, u Honoru, znači 10. Šta je radio sam pa? Šta je radio? Pa to ti kažem, kocka, ne kocka. Često nije imao ni da se vrati u zemlju. Nije on bio toliko puno u inostranstvu. On je ovdje radio, on je ovdje čovjek bio kralj, bio ovdje povod. Gdje god je se pojavio čovjek, jednostavno je, šta ti sa njim viš? Kraj sveta. To je, ne mogu da objasnim. To bih volio da si poneki put video. Znači, isto kao kod mene. Eto, bit ćeš Natašu, vidit ćeš. Ali, kažem ti, isto... Znao sam dobro Tomu Zdravkovića i potresne su bile scene kad je on po nekim levim kafanama u Beogradu pevao, bez publike, bio je potpuno zaboravljen, svi su govorili legendo.
Da, a, to je. Bio je sam to na sve. To je najcrnije. E to, to, to čoveka ubija. To. Šta ti meni legendu, evo, pa gde ste? Gde ste? Nema vas nigde. On je Silvani napravio pesmu Uspava u parku. Šta će mi život, gde ste me dragi? Čovjek koji je u ono vreme pevao i šansone i sve, svirao sve živo u životu. I šta sad? E, gde si legendo, ne, nema pet ljudi unutra. A on je bukvalno dotakao dno života. Tačno. 100%. On je čovjek koji jednostavno bar ga bilo briga. Veruj mi da ga je bilo briga da li danas imao ili sutra nemao. Čovjek je jednostavno takav. A, koga nije interesovao ma bilo šta, on će pomoći. Znači, kad vidi dete, kad vidi ženu, nije teo alkoholičan u životu, ali kad vidi dete, kad vidi ženu, a, šanse nema, pa on je prilazi i daje. To je takvu dušu, to je takva duša koju vrlo redko majka rađe. Vrlo, vrlo redka majka rađe. Nemam, nemam sreće, nigde ništa, ostao sam sam. Ostao sam sam, suzom reda, Sinane,